Musa Mehmedović, 20 godina, Austrija. Odakle nam on dolazi iz Austrije? Ko će mi pomoći da kaže? Odakle? Dobro, vi ste? Rođak. Rođak? Zet. I Zet. I kako peva, kako biste ga ocenili? Kad znam za sebe, ne beše mi teže, dani sreće ko da beže. Život mi se bliži kraju, najveću mi ljubav uzimaju. Ne dirajte ruke njene, pustite je da živi kraj mene. Ajde ljudi, čekajte da čujemo. Ruke njene, pustite je. Šta da slušamo? Živi kraj mene. Da li je Musa već nekada nastupao negde? Pa pjeva ovako. Ovako peva, jel da se bavi time, nastupa po nekim klubovima ili kako? Pa da, da, da. Da. Ne dirajte ruke njene, pustite je da živi kraj mene. Ne dirajte ruke njene, pustite je. Ajde! Da živi. E, kako su ga isekli na samom kraju. Čoveče, Bože! Pa gde ovu pesmu nađe koja ti ne leži nikako? Gde si ti pošao, družu? Samo polako, peo je Musa Mehmedović. Čekajte, Musa Mehmedović iz odakle? Iz Austrije. Dragi Musa. Sankt Welt an der Glan. Si pošao, druže, da cepaš drva, da šta da radiš, šta je ovo? Na što ovo liči? Ne, straši ga. Jel te, mnogo jel, si sladak. Jel muzika služi da mi uživamo ili da nas prepadaš? Zašto vičeš ovoliko? Šta je kako ovo sve da bilo? Kako da izvuče ono visoko ako ne viče? Pa, ja mislim da je nešto... Vrlo lago. I si ti poslao snimak bez matice? Jesam, ja. Da. I ja sam te pustio to bez matrice što si poslao. To je bilo dosta pristojno, ali ovo s matricom... Šta je pevao? Šta ti je poslao? Pa ne, šta si pevao? Kad bi jastok umeo da priđe. Ma ja šta? To je to. Onako, ništa, druže, ne znam šta ti kažem, dobio si panik. Ništa. Jedino produkcija kaže... Ma ne. Mili voli ovake pevače, mislim, ali... Sad... Nema sredinu, nema... Sad ili nikad, Mili, razvali sad. Bilo je usilje. Ne mogu, nema, ne, gore, kad si otišao, znači, to je da se najžiš. Čak nešto, malo... Nešto je loša pesma ili tonalitet, ili sve si pobrljio. Ja. Ja. Ništa, Musa, vidi, to ti je što ti je, nisi dobio nijedan glas, panik ti je prekinao tvoj nastup, tako da vrati se za ostalo. Danke schön, auf Wiedersehen. Hvala vam puno. Ćao.